Tako, daj prvo osmeh. Svi smo radosti. Ne znam, mnogi su mislili da će biti drugačije. Ti si bio ubeđen da ćemo igrati dobro i sve čestitke. Ovo je istorijska pobeda u istorijskoj utakmici. Tako, prvo bih hteo da čestitam ekipi OKK Beograd na feri korektnoj igri. Poželim puno sreću u nastavku prvenstva. Oni su jedna fenomenalna mlada ekipa, budućnost Srbije, da kažem, predvođena fenomenalnim stručnim štabom. Poželio bih sve ciljeve svoje da ostvare i da razviju igrače kakve su im zadatke dali. Znači, da kažem, ovo je naša istorijska pobjeda, to je sigurno prva posle 70 godina u prvoj ligi. Znači, sigurno imponuje da smo mi učesnici ove istorije. Svi igrači smo se dogovorili smo u slučajnici da damo maksimum, da poginemo svako za svakog, da kažem, da odigramo sa puno energije, to smo pokazali. Ispalo je da smo na kraju pobedili i čestitao bi igračima, celom rukovodstvu i celom Pirotu na prvoj pobedi u prvoj ligi. Zahvalio bi se svima koji su verovali u nas, zahvalio bi se onima koji nisu verovali u nas, da kažem, dali su nam neku potrebu. Zahvalio bi se i Čkakariju bi se zahvalili, pošto je bio na trenzim. I gradonačelnik, ceo Pirot. Danas smo toliko poziva imali da bi verovatno Pionir napunili, ne našu halu. Izvinite ljudi, nadamo se uskoro da ćemo pred vama pobediti.